I danas smo u velikim pripremama. Početak januara, sve je zaleđeno. Marko je vredan. Imamo špic rebarca. Imamo povrće. A sve si pripremio, jel da? Sve pripremljeno. A Marko? Sve pripremljeno. A, gle ovo. Kad je hladno, mora i da se popije. I radimo protiv korone. Danas ćemo biti pasulja. Pun kotlić, Marko. Pun kotlić. Pun kotlić. Da će stati u kotlić, bojim se da neće stati. Malo reklame. Da vidimo. Hoho, ima tu i belog luka. Ljute fafaronice, hleba, svega. Kaže mi čovjek u Lidlu na kasi, pa ti baš znaš da uživaš. A rekao, šta da ti kažem, kad sam takav volim da uživam. A Marko, moj drugar, on voli da sprema. I Marko je tu glavni kuvar. A ja sam tu da jedem, da pijem. Otpaljena. Ovo je kotlić, trebaš da ga operemo. Sredit ćemo sve polako. Biće to sve u redu. Imamo dovoljno drva, a da. Ovdje je talandara, mirno, čeka da dođe na red. I ona će uskoro doći ponovo na red. Nam je naše grejanje. Tu grejemo, ložimo i grejemo. O, Marko. Ajde, pričam nešto, Marko. Šta danas radimo? Danas pravimo pasulj. Pasuljčinu. Suljpa. U kotliću. U kotlić. Dobro. Da, kotlić sa suvim rebrima. I Ekstra. sa šunkom. Dobro. Tako, pravimo jedan kotlić, imamo 2 kg pasulja. Imamo 1 kg luka. Rekao si danas kom za cijelu ulicu. Pa bit će možda, bit će pun kotlić. Ekstra. Pošto imam mnogo mesa, imam 2 kg rebara i 2 kg pasulja. Tako da neće biti čorbe uopšte. Biće, Marko, biće. Da. Sad samo još vatru Nema da šta. se napravimo i da Vatra gori. krenemo luk da se dista. Da. Aha, vidim, ima je tu lorberov list isto. Da. Vidi ovo. Marko sve pripremio, svaka čast, Marko. Da. Svaka čast. Peršin, celer, sveža paprika, šargarepa. Beli luk, crni luk, beli prazi luk, crni luk, prazi luk, fafarone. 6 glavica crnog luka, malo prazi luka, košaronka. Kasnije ćemo dobiti paradajza Svaka čast, u Marko. komadima. Svaka oljušteni. čast. Tako da ovo neki pasulj ne na svakidašnji način. Znači, Ovo je zimski pasulj, pun vitamina. svo povrće koje smo našli zatrpat ćemo unutra. Da. Ovo je zimski pasulj, pun vitamina, jel tako? Tako, u nekim normalnim količinama, svega pomalo. I kuva se jedno 3 sata, Dobro. 2,5-3 sata. Dobro. To će biti pravo. To će biti to. Ekstra. Ulje si sipao, malo ulja. Dobar. To je crveni luk, jel da? Ili beli, obično? To je crni luk, ali ovako crvenkasti se ima. Aha. Tako, sad ćemo da krčkamo. Malo da dinsta. Na ulju, jel da sada? Na ulju, pa malo dodamo vode. Pa malo da se dinsta luk, pa ćemo da dodamo šargarepu. To treba sad skroz da se rastvori ili? Malo da bude staklast, tako. Aha. Da bude staklast. Vidite šta je to, moj druže. Roba. Ovo je roba. Kako je ovo? Vatra je tu. Da mirisi, da navučemo ove nemce. Opet će kasni mi gladni, vi kuvate. Da. Kao danas. Da, kao... Svi nam zavide. Restorani zatvoreni. To je problem što živiš u zgradi, znaš. I onda svi u zgradi... Pa restorani zatvoreni, pa nećemo peku jaja i sendviče. Pahuljice. Pahuljice, da. I ptičju hranu. I ptičju, da. Futoška rebarca. Svinjska rebarca. Da. Iz Futona. Da.
Nije loše, a Marko? Šta kažeš, Marko? Ma prva liga. Nije loše, a? Volim kad je proširen ovako malo sa slaninom ova rebarca da nisu onako krta. Da, voliš kad je Adidas. Ne, ovo ću malo da je. Dobro, stavimo komadine unutra, nema veze. Da. Sve je to dobro. Dokle smo došli? Evo ga, stavljamo pasulj. To je pasulj beli iz moje bašte. Lično. Iz Srbije. Tako je, Svaka star čast. godinu dana. Svaka čast, Marko. Tako da samo dobru robu imamo. Vode si sad dolio, jel da? 5 litri vode sad imamo prilike unutra. Dodat ćemo još vode. Samo ovo, dodajemo, sad smo izdali smo luk. Prazi luk, dodali smo šargarepu i beli luk, to smo isto izdistali sa tim. Dodali smo malo vode, dodali smo meso. Da. To je zajedno, taj luk i šargarepa, zajedno se sa mestom još malo distalo. Dodali smo još malo vode. 20 minuta se to distalo i sad dodajemo ovo ostalo. I to se sad 2 sata kuva. Dobro, Marko. Sad ćemo dodati biber, suvo. Važi. Ima vatre, treba da dodam još, moram da dodam drva. Količina ovdje je pun kotlić. Opa. Tako da će tu trebati soli. Opa, krle! Treba ti soli dosta. Čuj me, ne krle. Zvali smo krleto, sad pričamo krleto, Marko u stvari. Malo bibera. Ovdje se ne dodaje biber više na ono, nego se dodaje na ovu. Dobar. Ej, sad ću da stavim drva, moram drva staviti. Da ne bi ugasila vatra. Ovo na kraj, ljutu papriku. Stanje. Dobro izgleda, Marko. Šta kažeš? Lepo. Svega ima, vidi. Samo da se raskuva, bit će to. Ja sam naložio vatra tinja, to je taman ta temperatura, ne mora da bude jača. To je taman to, pogledaj. Ide i kutlaču da... Da, evo je, tu je, sve je tu. Aha, evo je. Sve je tu, Markić. Važi. Biće za celu ulicu pasulja. Da, bit će puno, to smo sad... To je sad to. malo nalili vode, ali tu će ići do kraja vode. Ima malo promjene ovdje neke. Vidim da je proključalo. Tako, 2 sata se krčka na laganoj Dobro, vatri. jel da? 2,5 i ima da bude Da se to sve rastvori i da... I kako ćeš na kraju da uradiš da se to zgusne, da bude pasulj? Šta ćeš na kraju raditi, Marko? Stavit ću malo tu zaprašku hladnu, malo ću staviti brašne i crvene paprike, ali pošto ima ovaj začin od aleve, Dobro. možda nećemo staviti to, stavit ćemo taj začin od aleve. Odlično. Pošto tamo ima još nekih i celera i ovog i onog, ima i... Hoćemo ipak da ga isprobamo. Probat ćemo, nećemo staviti brašno, nego staviti taj začin od aleve i verujem... Marko, mi bi trebali da je reklamiramo, odnosno oni bi trebali nama da nam šalju nekoliko kartona s tim začinama, da nam se zahvale koliko mi njih reklamiramo. Tako, mislim, aleva ne bi bila to što jeste da nije nas. Da, ja hvalim maksimalno, pogotovo ćevapi su brutalni. Jednu kesicu na kilo mlevenog mesa, ćevapi su brutalni, klinci ližu prste i ubijaju se od ćevapa. I stvarno je dobar začin. Moj mali dobro tanjir nije pojeo. Ja kažem nemoj sine. Ne, stvarno je dobar začin, dobro što smo naišli na taj začin. Inače, šta smo predstavljali? Stavili smo vegete. Ba, vegete i sam praviš luk vegeta. Da, isprobavali smo, ali nije to bilo to. Ali ta aleva stvarno je dobar začin i evo, dobro. Što sam htio da kažem, znači stavit ćemo ga i u pasulj danas. Tako je, stavit ćemo. Probat ćemo da samo Bog da. Tako je. Važi. Ako zatreba vode, sipat ćemo piva. Sipat ćemo piva i malo rakije. Da pojačamo ukus. Evo ga. Marko, tu će biti još mase. Gle ovo. Opa! Šta je to, Marko? Gle roba. Koliko je to sad to gusto ovdje? Ja hoću da se to samo malo skuva zajedno, da nema mnogo vode i polako ću dodavati još vode. Pa voda isparava, tako sada? Pa voda isparava, ali dođe će još tu vode još gore. Dobro, Marko. Da vidi se. Lepo. Ja više volim da je pasulj, da je srednje, da nije pregust, da nije A znaš ti moj nadimak, kako mene zovu? Moj nadimak je Gusti. Gusti, zbog imena Gustonj. Gusti. Mene zovu Gusti. Danas ćemo ređi napraviti. Ne bude se ljudi, ćemo ređi napraviti, da. Marko, gle robe. Biće dobro, vitamini, pun gas. Da, brate, biće, ima da bude, šta ti kažem? Će biti topo, će da pucaju rafali na sve strane. Ima danas da bombardujemo sve. Danas ćemo da pocepamo pantalone. Da. Kroz nogavicu ima da bude. To je dobro. Ja sad 3 dana jedem pasulj. Danas čistimo creva, Danas čistimo creva.
Nije rakije, nije rakije, rakije. jebo. Voda je. Mitfil. Voda je. Kole za ure. Nije. Je. Izvetrila je, ćuti, ne kvari mi recepte. Nema veze, neće Dobro to je. smetati. To je sve voda. To će Hvala sve ispariti, Bogu, to se hvala kuva Bogu. još. Dobro, Marko. Da. Ti si pouzdan. Gledaj. Ti si pouzdan čovjek. Kako uvijek sunce izađe kad ja i ti pravim. Gle sad koliko si ti sipo tu vode i to. A gle robe, hej. Markić. Što valjati, ja? Ma kako ovo? Šta si rekao, treba da bude čorbasto, jel? Treba malo, ali dobro, tu kad se ovo raskuva sve lepo. Da. Kad se sjedini ima kilogram luka unutra i zebancija, kad se sjedini sve, Biće dobro. ma to će biti gusto, neće ni trebati začin staviti. A dobro izgleda, ili, znaš kako lepo mirišimo, god ti kažem. Bilo je Jako lepo. Znaš kako, pratili smo, išlo je po proceduri sve. Da. Znači ništa nismo zajebali, vatra je bila dobra, znači stavili smo sve na vreme, ne može da bude loše. Tačno. A gle sunce, ej. Prošli put smo zajebali. Uvijek nas sunce prati. Prošli put kad smo pekli ribu bilo je snega, a gle sada. O našoj maloj bašti sunce nas greje. Mala bašta kod Đorđeta, dođite Da, svi. kod Đorđeta i kod Marka. Evo, bit će robe od 25 ili 30 litara, koji je skoro pun. Evo, zaukava se, vidiš? Biće to nešto, biće, a što lepo miriši, to je baš lepo miriši, Marko, pravo. Lepo je mišale, rebarca, lepa, Da, sve, dimljena domaće, rebarca, sve, da. domaća. Biće super, Mislim, Marko. Puno povrća, znači puno Biće povrća. super. Vitaminska bomba, prava. Tako, Prava. sad To nam treba sad u zimi da pobjedimo koronu. Tako je, pravimo sad pasulj, pa ćemo Bravo. praviti... Drva si stavio, vidim. Razgovaralo se. Pravit ćemo Super, zaukava se. Za par dana pravimo mi sarmu opet. Može. Pravimo mi sarmu. Može, Marko, pasulj, može. Pa kad pojedemo pasulj pravimo Može, sarmu. može. Opet sarmu. Repriza sarme. Tako je, Marko. Tako. Reprizu pravimo. Važi. Tako da jedemo zdravu hranu. Znači, sendviče i picu svaki dan da jedemo, Ma kakvi. to nećemo. Ma kakvi. Snaći ćemo se pa ćemo da jedemo pravu hranu i nema tu šta. Super. Sada šta se dešava? Proključalo je, Marko je tu da meša. Mislim da će biti dobar pasolj, ima mesa, ima rebarca, ima svega. Ajde bre. Bogato je, kako da kažem. Da, ima predo. Biće dobro, jer da sad se ne vidi malo od tog dima, od te magle, ali ima stvarno sve pliva, ključa, Stavili vatre, smo mnogo da dunem. Da, biće, ali još nije onako zagustilo, ali biće dobro, Jel da, Marko? Biće dobro. Jesi ti zadovoljan? Ja sam prezadovoljan. Biće dobar pasulj. Zato smo sad Biće stavili pravi. više povrća nego prošli put smo stavili. Sad smo stavili mnogo celera, Mm. stavili smo mnogo peričnog korena i peričnog lista smo stavili. Sad, i ovaj stavili smo malo više šargarepe i mnogo luka smo stavili. Dobro, super. Ali ima 2 kile pasulja, na luka, mi smo stavili 8 glavica luka smo stavili. Svaka čast. I, 7 glavica luka i jedne štange, kako bi rekao, prazi luka. Tako da, gdje god staviš luk i prazi luk i mnogo povrća pa da staviš bilo šta unutra. To je super zdravo, super vitamini, prirodno sve. Da, ali fazu ćemo dati ove suve rebra, ćemo dati još bolji ukus. Biće dobro. Tako da, i bez suvih rebara je bilo super. S suvim rebrama je duplo bolje. A pošto je domaće, onda je još lepše, još okusnije. domaće, to ti Zato što znamo da je domaće. Pasulj iz Srbije, rebra iz Futoga. Da, rebra iz Futoga. Pasulj iz Aleksandrova. Svaka čast. Da. Ko Zrenjina. Kod Zrena, znači moja mama je ovaj pasulj sadila, Svaka čast. znači ona je meni to poslala, znači pasulj je iz... I mi sad to lijepo spremamo, družimo se, Tako, ekstra. tako je. Sunce sija, pogledaj kako sunce sija, čovječe, u januaru, ekstra. Minus ima, mi smo u minusu sad. Da, jutro se bilo sve zaleđeno, da, ekstra Marko, Da, danas, baš, da. super. Da je izbio vulkan, gle Pred ovo. završnicu, gledaj šta je to. A gle je vatra, boga mi. Marko je naložio, Marko i Filip. Marko i Filip su naložili. Filip je tu dodao gasa. Glavni majstor. Glavni majstor dodao gasa. Di je? Jao, donosi tati drva. Gledajte ko je glavni majstor ovdje. Bravo. Ko je glavni? Bravo, sin. Evo, sad ćemo korak po korak, step by step, gledaj ga. Boje tu, ključa, rastvara se. Biće pravi pasulj, pravi domaći, zimski, pun vitamina, pun svega. Pogledaj ovo, jao, roba. Pravo. Marko, svaka čast. Imaš nešto da kažeš, Marko? Ja samo kad vidim ovo meso i kad vidim meso, meni to dovoljno. Pošto pasulj ko pasulj, znaš, njemu ne treba mnogo, ali kad ja vidim meso se rastu, ja uđem vidim
Ja hoću da vidim meso na froncele. Da. Hoću da se raspada, hoću kad mi uđe u usta da ga ono, bukvalno ne primetim, ali da ostavim ukus mesa. Da, Marko, gledaj ovo. Rebarca, Da. Marko. Znači još pola sata ćemo Dobro. kuvati ovako, Da. ubacujemo kasnije zaprušku i znači ukupno sat vremena ćemo kuvati i to je to. Znači ukupno pola sata kuvamo ovako, pošto je vatra I to je to. To je to. Zaprška i to je to, da se zgusne i... Da se zgusne, da dobijemo ukus, pa sipam paradajz, sipam peršun, u listovima, sipam na kraju peršun u listovima, sipam zapršku i sipam ovaj dodatak. Zašto dodatak? Dodatak je samo za 250 kg pasulja. Mi ovdje imamo 2 kg pasulja. Da. Tako da, kad ubacim taj prašak, da to neće... Jesi stavio alevin, nisi još? Hoću da vidim kraju. Dobro. Ali Da se rastvori, jel da? Ali on je samo za 250... Da, mnogo manje količinski. Da, mi odimo 2 kg pasulja. Da. Bravo, lepi moj, bravo. Važi. Zato ću ja Važi, evo, sipati i brašno i ovo. Sam sipao što znači sipao, stavio sam drva, treba da se razgori i treba da prokuva. I onda kad prokuva, šta stavljamo? Stavljamo dodatak alevin za pasulj. Dobro. Da. I to će biti to. To ti je kao zaprška. Dobro, da. Pošto oni, pa, znaš kako, firma Aleva mnogo ulaže da bi stvorila neki dodatak za pasulj. Ekstra domaće, da. Tako je, mi smo dodali sve prirodne arome u taj pasulj. Jesmo, brutalno, znači bolje ne može biti. Bolje ne može biti. Znači, tako da će mi dodati još ovo. Dobro. I stvorit ćemo, znači... Da čekaš da prokuva, ćeš da rokneš odmah? Ne, hoću da prokuva. Dobro, ajde, čekamo. Sipo su alevu. Sad stavljamo... Dobro. Znači, paradajz. Koji je Da, oljušteni paradajz. Da. Važi. Si ga zalomio, važi. Ajde, čekaj. Znači ovako, sipamo, znači, oljušteni paradajz. Da. Biber. Potreban je... Papar. Ne, ovo je peršun. To je peršun. Peršun, dobro. I paradajz. Dobro, Marko. Tu je oljušteni paradajz. Jesi ga roknuo, jesi? U pasulj. U pasulj. Dobro. Gledaj sad. I sad, a sada? Sad, pošto ja sam ovo uzeo, pošto imam ovako, pošto je količina, ja moram da sipam ovako. Mora toliko sipa. Znači mora. Dobro. Pa da ti kažem nešto, i to je količinski, danas smo baš za cijelu ulicu, ej. Pa to ti pričam. A više neko žedan ovdje, što smo žedni. Sad sipamo pasulj. Dobro, daj da snimim. To je levina. Bravo. Ovo je za... Rokni ga. Ovo je za 250 grama pasulja. Pa da, mi imamo 20 litara. 10 puta 2 više. litre. Zato sam ja stavio još jedan dodatak. Ajde. Koji će ide u to. Dobro, Marko. Opa, Ja vata. Čekaj. Marko, sve si rokno. To je brašno i crvena paprika. Sve si rokno. I s ovim ćemo napraviti takav pasulj bude dobar. Dobro. Što kažu naši, ima da bude najbolje ulici. Biće, a znaš kako... Najbolje ulici. A što miriši? Ajde, najbolje ulici. Ali ja verujem da će biti najbolji možda i dalje, ali ja sam iz Banata. Da. Mi kažem, bit će najbolji ulici. A ja sam čuo da ovi iz Banata sve rade iz inata. Iz inata? Čuo ti, Filipe? Ali mi kažemo... Bit će najbolje ulici, znaš. Mi ne nešto da širimo naše recepte. Ja sam iz Banata, radim sve iz inata. Tako da bude još bolje. Tako je. Ali ne, sad šalu na stranu, ovaj pasulj će biti ekstra. Biće ekstra će biti. Ovo je toliko ljubavi i toliko, sve ono maksimalno urađeno, Marko, ekstra. Još pola sata i gotovo je pasulj. Lepo kuva, temperature tu, video vatra. Vatre ima, drva imamo. Ne znam gdje sam pogrešio kad mi ovako brašno mi se skupilo, znaš. Ne, rastvorit će se to. Rastvorit će se na temperaturi. Ne, rastvorit će sigurno, ali... Ne znam ni ja. Biće, Marko!
Znači sad za koju minutu ćemo mi da jedemo. Tako je. Jedva čekam da probam, ej. Ti nemaš pojma koliko ja volim pasulja. Ja A, volim jo. sve što je domaće. Pasulj, sarmu i sve te domaće, Znaš ti- zimske, Znaš ti da. kako naša mama, oni nemaju vremena da spreme pasulj za nas. Da. Eto, i to je to. Pazi, ovo se kuvalo, ja kažem, pasulj se kuva 2,5 sata. To kažu. I više. Ali kuva. A Da, ti da. moraš da ubaciš začin, pa da ubaciš drvo. Da. Može se kuva na plinu. Da, 2,5 da. sata, ali na drvima treba I biti duže. Pazi, ti imaš jedno drvo od trešnje, Da. drvo od Višnje, bukva, iverica, da. od iverice i ti ne možeš da otvoriš temperaturu kako bi stvorio na Tačno, svojoj redni. tačno. Jebem mu Tačno. sunce na svoju Znaš šta, peć. Marko, ću ti kažem nešto. Najlakše je ovi što kuvaju na butan. Ma ajde. Oni nam montiraju i to je mi na butan. Ali mi što kuvamo na drva, mi imamo drva, pogledajte. Mi imamo drva, ja ovdje još imam nekoliko metra drva. To je nama izazov. Mi smo ovdje u bašti, mi nemamo struje, mi nemamo butana. Jel tako, Marko? Tako je. Šta tražiš, druže? Drvo- Još drva? Pasulj je gotov. Pasulj je skoro gotov. Jel da? Moram da ubacimo ostale začine, što se meni tiče. Da. Pasulj. Ide? Ide peršun, Dobro? ide biber, Dobro. ide so. To je normalno. to. Da. Znači, pasulj sad kuva, to je sad kraj kuvanja pasulja. I On mi se sad ključa od jutros. Ova 3 sastojke, pazi, Da, ja da. sam, znači, otko znam, peršun što se tiče, to dodajem malo, ne Dobro. mnogo, ali što se tiče bibera i soli, Dobro. imam taj čar Ali- da osjetim a- kad je pravi ukus. Ali treba ga i probati s vremena na vreme. Treba ga malo i probati, skaži ko mi Još to. malo pa ćemo probati. Dobro, pa i onda ide- Dodajemo biber i so. Zadnji šlif, jel tako? Da, ali peršun u biber ide. Dobro. Znači, nemaš niko da Važi. kaže, moja baba je, znači, ona stara žena. Ona je uvijek govorila, znači, peršuna stavi u pasu. Dobro, Znači, peršun daje takav ukus. dobro, jel da? Znači, jebe kevu. Dobro. Izvinjam se gledalci. Dobro. Ej, ajde da vidimo ovdje ključa, čoveče. Da. Dobro, i pivo nam ključa i sve tu. Gle, A? Ubacio sam Biće to dobro, jel da, Marko? A? Ne, to mora biti Šta ti dobro. misliš? Ne mora biti dobro, nego meni krivo što to nije to vidiš, gledaj ovo. Šta? Šta je bilo? Od ekstra je, Marko. Biće to ekstra, brate. Što se tiče razrade, Gle ovo robe, ej, Marko. Ali se ga skuvo svaka ti čast. pola sata je gotovo pasulj. Nemoj zezat. Da, Dobro. evo vidiš ovo. Se rastvara. Da. To treba probati. Ako je pasulj mekan, ako se može jesti i ako se meso rastvara na fronzle, kao što si rekao, to će biti jako dobro. Ali moram pola sata još čekam. Ali što ti kažem nešto, mi smo sve stavili kako treba. Sve po PS-u, po propisu, znači i rebarca, i šunkice, i sve. Jel tako? Tako je, pa pazi, ušlo je sve što treba unutra. Znači, Da. nema šta. Ne može bude loše, nego treba se kuva još malo, znaš, da bi... Pa se ti neki žuriš, ja se nigde ne žurim. Za pasulj treba vremena. Jebi ga. Tako To je. nije brza hrana. Nema, Jel da. tako, Marko? Tako je, znači... Biće odlično. Pošto- Ja se radujem da ga probam, kona. Evo, Da, ja hoću da pokažem ovako. kako Da, je da. pas. Evo ovako da pokažem. Dobro, Evo, Marko. Evo ovako. Pa dobro, lepo. Marko. Evo ovako. Pa ja, gle ovo. Ja. Znači, Biće. on ne treba bude ovako. Da. Već nekoliko sati kuvamo taj pasulj. Ali ovo sad stvarno liči na kraj. A? Ovo je sad pri kraj. Ja mislim da je Ovo pri sad kraju. Marko, a? Ovo je sad kraj pasulja. Znaš šta, nije zagorelo, vatra je bila uvek dobra. Ovo je kraj pasulja. Dobro. Sad ću pokazati sa jednom kutlačom. Dobro, Marko, evo je kutljača, sve imamo. Znači ja živim za ovo. Da Ja se sve ima, da sve bude tu. O Marko. Gle ovo. A? Ima li tu robe? Hoće to biti gušće posle, će se to malo zgusnuti, hoće li? Hoće. Neće. Jel da? Gle robe. O Marko. A šta je pasulj? Mislim, Puno vitamina, nemaš zdravo. ti pasulj, da ješ samo pasulj. Mislim, Da, pasulj, da, to ti je, da. znači... Nije to nagusto ono, Da, mislim... Ovo, pazi, pošto je vruće, znaš, ali kad se zgusne, to će biti... Pošto ubacimo malo brašna ovdje, Biće pravo, jel da? ubacili smo onaj
Da. Sve smo bacili. Hoćeš ti još ložiti? Nećeš, jel da? Sad da se smiri Ne, malo ne. vatra, a? Da se vatra smiri i to je to, jel da? Ja, nema loženja više, to je to. Dobro, da se smiri, da se zgusti i to je to. Da. Pravo, ne, ma koliko se kuva čovječe već, od 11 sati sad je već 4 sata se kuva, da. To bi trebalo biti to, je tako? Da. Jesi ti probao u kutljači? Aj probaj, aj da vidim, aj probaj malo, da vidim. Šta kažeš, Marko? Probaj. Probaj koje zrno pasulja, ili se to raskolo, ili mekano, ili se može jesti? Jel dobro, Marko? Kaži, komentar. Marko. Nekoliko sati, od 10-11 ujutru do 3 poslijepodne, 4 sata kuvanja, konačno je završeno. Pasulj jako lijepo izgleda, Marko, jesi ga ti probao? Probao sam. Jel možda se jede, jel se Ne da mogu da rastvara? jedem, nego pasulj je ono Pravo, jel da? najbolje. Dobro, Znači, trudili smo se, sve ima u njemu. gledaj, ova slika košta kao neka slika, ne znam, samo slika košta. Da, kao Mona Lisa. Kao Mona Lisa. Svaka čast, Marko, sad će mi to Ali da... ukus, Sad će mi obratite, to... Da. ukus, recept, obratite se u komentaru. Da. Šteta što ne može da se miriši preko interneta, to je jedino što ne može. Može samo se gleda i da se čuje, ali ne može da se miriši. Ali jako lijepo izgleda, Za recepte obratite se u komentaru. Hvala Bogu, mi smo tu uvek, danju noć. Snima konačno pasulje skuvan, rebarca se rastvaraju, meso od kostiju se rastvara, pasulj je lijepo mekan, sve je ono kako treba, ja mislim to je jedan od najboljih pasulja koji sam ikad jeo, ozbiljno. Svaka čast mojim roditeljima i svima koji su kuli pasulj do sada, ovo je stvarno ekstra ukusno, gledajte ovo, kost se sama po sebi rastvorila, ne kost, meso je otpalo, nema šta, znači brutalno, znači ekstra imamo luka, Znači povrće i meso. Da, sve se rastvorilo i spojilo, ekstra pasuljčina, imamo belog gleba, imamo luka, imamo rakije, imamo piva, to je najvažnije. Tako je. Mi uživamo i degustiramo. Pasulj je uspeo ekstra. Nahranit ćemo celu ulicu. Ajde, prijatno. Prijatno, druže. Prijatno.